Štampu ćemo ovoga jutra prelistavati sa Ljiljanom Smajlović. Ona je glavni odgovorni urednik dnevnog lista Politika. Dobro jutro i dobrodošli. Na naslovnoj strani krenut ćemo od politike. Na naslovnoj strani nekoliko tema kojima se vi bavite. Rušili Putin Angelu Merkel. Stručnjak NATO tvrdi da Moskva koristi izbjegličku krizu protiv nemačke kancelarke. I u kom smislu Putin uopšte može da ruši Angelu Merkela kada je reč o izbjegličkoj krizi? Šta se to dešava? To je odlično pitanje, jer nije Putin taj koji je pokrenuo izbjeglice, to je Erdogan i Turci su to uradili. Međutim, Putin izgleda stvarno je besan na Angelu Merkel, jer ona je taj stub koji u Americi drži sankcije protiv Putina. Na nju se oslanjaju Amerikanci kada treba produžiti sankcije Rusiji i stvarno su izgleda ogorčeni Rusi na Angelu Merkel, jer je ona, uprkos tome što njena politička klasa, što njena privredna elita je protiv tih sankcija, ona je ta koja je tu bila čvrsta i tvrda i držala tu liniju iz Vašingtona, tako da je sasvim moguće da Putin koliko može otežava situaciju za Angelu Merkel, a to nije teško. Znate, pogledajte kako su njeni sopstveni partneri u Bavarskoj njoj otežavaju situaciju. Tako da je ona ranjiva trenutno i izgleda da Rusi pomoću svojih propagandnih struktura i na druge načine privlače pažnju na te njene najranjivije tačke. Koliko u stvari će se pokazati ta njena ranjivost u odnosu sa Turskom? Dakle, ono što Turci ovog momenta rade je pravo cenkanje. Dakle, mi tražimo da vidimo koliko ste spremni da nam date. Da li će tu Angela Merkel pokazati svoju političku lukavost ili će pokazati svoju političku slabost? Dakle, šta ako popusti Turcima i da li je ovo popuštanje ili ona ima neku strategiju koju prosto mi ne razumemo? Da, njoj idu sada izbori u tri važne države. Njeni ti pokrajinski izbori su u Nemačkoj važni, ako oni budu katastrofalni za Angelu Merkel, to je zemlja u kojoj se uzimaju lokalni izbori ozbiljno i ako se pokaže da se odnos snaga radikalno promenio, to može da ugrozi i njen ostanak na vlasti. Ona je morala da učini ove ustupke Erdoganu. Turska je ovo savršeno odigrala, oni su sada iznudili dva puta više novaca, iznudili su sve što su hteli. Pogledajte, Erdogan danas upada u zaman, hapsi glavnog urednika, sutra menja uređivačku politiku najtiražnijeg, najčitanijeg lista, a onda odlaze Turci u Brisel gde ih svi sačekaju sa osmesima im kažu im dobro, znači vi ne želite da vam tek u oktobru ukinemo vize, želeli biste da vam do kraja juna ukinemo vize, mi ćemo i to da uradimo ako treba, samo zadržite te izbjeglice. Jeste, ali isto tako kažu, ne podržavamo i ne slažemo se sa politikom Turske prema slobodi novinara i slobodi novinarstva. Nisu to rekli, nisu uopšte osudili to, nego u tom komunikeu Evropske unije samo piše da su razgovarali i o situaciji u medijima. Prema tome, isto kao što su radili SNS uoči Erdoganovih izbora, Evropska unija je čekala da prođu izbori da izda ona izveštaj u kom je blago kritikovala situaciju o medijima. Tako da se Evropska unija prema Turskoj ponaša kršeći sva svoja pravila strahovito licemerno. Angela Merkel morala je da, ja mislim da je ona već malo zakasnila, ona je želela da na ovom samitu napravi dogovor sa Erdoganom kako bi na izborima za vikend rekla, evo, rešili smo, zaustavili smo pritisak. Taj dogovor podrazumeva da Grci mogu da vraćaju izbjeglice sirijske u Tursku i da za svakog sirijskog izbjeglicu koju Turci prime iz Grčke, da onda će Evropska unija da primi nekoga, ali nekoga koga želi, ko će doći avionom, ko će biti smešten i tako. Tako da je ovo bio jedan stvarno jedno kockanje Angelino i sa vremenom i sa političkim prilikama gde ona pokušala da pred ove izbore pokaže da će moći da kontroliše dolazak izbjeglica. Na neki način, ako Turska želi da pomogne, može se kontrolisati dolazak izbjeglica. Samo će biti pitanje kako su nemački birači to protumačili. A i biće pitanje koliko su Turci zadovoljni onim što su ostvarili, a trebalo bi da budu. Trebalo bi da budu, ali kad ljudi osete, vidite, Evropa je nas uvek uslovljavala i mi smo smatrali i ucenjivala. Sada gledamo kako Turska ucenjuje Evropu
koju je prethodno dugo Evropska unija uslovljavala i to su zaista zanimljive političke igre. I stalno se pričalo u Srbiji, nemojte da ne izlazimo u susret zahtevima Evropske unije zato što možemo da završimo kao Turska. I Turska je posle duge bitke ispala na kraju, je li pobednik? Kako možemo to da doživimo? Sad u ovom momentu je pobednik zato što Turska sada krši sve što se traži od jedne evropske države i sad će pokazati da još može da napreduje. Videla sam da je juče Paul Mason to poredio sa, zamislite, to je kao da Mussolinijeva Italija se pojavi na vratima Evropske unije i kaže, hoćete li me primiti? A oni kažu, dobro. Do kog meseca želite da mu ukinemo bezvizni režim? Tako da Turska je pokrenula izbeglice ili nije učinila dovoljno da zaustavi taj strašni talas. Jer rat u Siriji traje godinama. To što su izbeglice sve došle od jednog prošlog leta sigurno ima veze sa načinom na koji je Turska kontrolisala izlaske, kontrolisala sopstvenu mafiju koja krijumčare ljudi i tako dalje. I ovde je Turska očitala lekciju Evropskoj. A šta očekujete da će se desiti u narednom periodu? I mi smo juče pričali na tu temu apropo nove rute. Dakle, Bosanci, juče se javio zamenik ministra, uključio naš program zamenik ministra unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine koji je rekao, pa neće valjda sad nova ruta da se otvara, mi za to nismo spremni. Zašto bi išla ta nova ruta preko naše države? Nek se zadrži stara kad sve dobro funkcioniše. Malo parafraziram, ali poenta je da njih to uopšte ne interesuje i dakle nemaju nikakvu želju bez obzira na to što žele da uđu u Evropsku uniju da budu deo te priče. S druge strane, imamo evo od jutro svest šta se desilo, dakle Slovenci su praktično zatvorili granice. Šta je to što nas očekuje i gde smo mi tu u celoj toj priči? Dakle, mi kao zemlja kroz koju prolaze migranti i očekujemo da ne budemo zemlja gde će se praviti sabirni centar, o tome se priča već nedeljama, ali šta mi možemo da očekujemo sa tom novom rutom koja je suštinski nepostojeća, a zatvaranjem stare? Pa sad je fair da kažemo da je ta Angela Merkel o kojoj smo malo pregovorili u stvari pomogla Srbiji, pomogla Hrvatskoj, pomogla Zapadnom Balkanu i da je ona zatvorila balkansku rutu. E sad videli ste da ona ne želi da u kominikeu sa samita piše zatvorena je balkanska ruta, ali ona je u stvari zatvorena. Ovo što je išlo preko nas više neće ići preko nas. Ići će nekim drugim putem. Mi smo u politici objavljivali, u stvari sad skoro svaki dan objavljujemo te nove rute da ljudi vide, ali nas su spasile te okolnosti, nas je spasila Angelino spasavanje njene vlastite političke sudbine. Tako da mi trenutno ne moramo da brinemo da ćemo biti na udaru. Mi smo bili na udaru i mislim da smo se zaista dobro držali. Jer vidite, kad čujem da kaže Bosna i Hercegovina, nas to ne zanima. Vas izbeglice mogu da vas zanimaju, a mogu da vas ne zanimaju, ali one sve jedno dolaze. Zanimale vas, ne zanimale vas. I sad kad je već tako bilo, ja mislim da je zaista dobro da smo se mi ponašali kao pristojna država. Jer oni bi svakako došli i prošli. E sad, jeste li vi njih proglašavali za monstrume ili ste bili pristojni prema njima, to je sva razlika je u tome jeste li se poneli kao ljudi, a oni će svakako doći i proći. Ono što čemu smo mislili da će se pričati baš u narednom periodu je kampanja i izbori, međutim zadesile su nas poplave, elementarna nepogoda u Srbiji. Već dva dana pričamo isključivo i samo o tome koja su mesta poplavljena, da li nas očekuje kiša, pričamo o vremenskoj prognozi, gledamo u nebo i razmišljamo, prosto pribojavamo se onoga što bi moglo da se desi. Imamo rusku prognozu koja je juče objavljena gde kažu da je moguće da će sutra pasti između 80 i 100 litara kiše. Naši u Republičkom hidrometeorološkom zavodu pričaju potpuno drugačije, ali isto najavljaju obilne padavine, da, između 20 i 40 litara po metru kvadratnom, ali ono što je kampanju stavilo u drugi plan je upravo priča o poplavama. Gde su nam izbori sada na listi prioriteta? Pa dobro, znate, ako bude poplava, samo će se o tome govoriti i zemlja će se samo sa time boriti, to je sasvim prirodno. Mi smo, politika je danas se bavila temom ovo, novinari u izbornoj kampanji, ali i ja mislim da će i većina građana da gleda gde imaju rodbinu, kojim je ugrožen, a da su ove izborne teme pale u drugi plan. Zašto, pitanje, mogu li novinari da vode kampanju? Dakle, ako je neko na listi, suštinski je ne vodi. To je zanimljivo zato što se Nezavisno udruženje novinara Srbije NUNS oglasio da nam kaže da
U kodeksu novinara Srbije, koji je na snazi već, ja mislim, 10 godina, piše da novinari ne mogu aktivno da se bave politikom. To je tačno, ali ja mislim da se iz našeg teksta danas vidi da u stvari i novinari koji su se bavili politikom su uglavnom bili ili članovi ili funkcioneri NUNS-a i sada funkcioneri NUNS-a su odbornici u raznim. Tako da je to zanimljivo. Vidjet ćete, čitalac će vidjeti da su tu neka različita malo tumačenja NUNS-a i UNS-a oko toga šta tačno kodeks kaže i šta to znači. Dobro, a šta vi kažete? Šta kaže kodeks? Pa znate šta, u kodeksu zaista piše, ja mislim da vi ne možete da se aktivno bavite politikom i da budete, svakako ne možete da istovremeno se pretvarate da ste nezavisni politički analitičar. Ali to, nažalost, važi za mnoge naše intelektualce. Koliko njih su strahovito angažovani u političkim strankama, a mi ih u politici objavljujemo na pogledima kao nezavisne analitičare. Tu s pravom se, recimo, ističe slučaj Đorđa Vukadinovića, koji ne krije ni svoje politička mišljenja, ni svoje političke ambicije, a istovremeno je analitičar u politici koji se, sigurna sam, trudi da bude što nepristrasniji može. Ali koliko može biti nepristrasan neko ko je aktivni učesnik? Mi očekujemo od naših novinara i recimo Miroslav Lozanski, koji je na listi Srpske napredne stranke, svakako moći će da se bavi samo vojnim i to spoljnopolitičkim vojnim temama dok ne budu izbori. Kada se završe izbori, ako on bude izabran, ako on uđe u parlament, onda ćemo morati da ponovo razmislimo o tome može li on da ima kolumnu u politici i na koji način i pod kojim uslovima. Dobro, šta znači, Ljiljana, ponovo razmislite? Dakle, ajde da to malo... Dobro, tako se to radi, znate, u svim redakcijama. Ponovo razmislite, dakle, napravite kolegijum, pa se konsultujete, pa u odnosu na to da li većina smatra da on treba da ostane u redakciji, ostavljate novinara u redakciji. Vidite, mi želimo svakako da Lozanski ostane u redakciji, ali moramo da razgovaramo o tome kojim temama se on može baviti, zato što je veoma važno da čitaocima kažete, evo, ovaj čovjek je naš novinar, ali on je takođe sada postao političar i mi više nećemo da vama plasiramo njegove analize kao analize nezavisnog novinara. Prema tome ja pretpostavljam da Lozanski može da se desi da odluči i da se povuče iz novinarskog posla. Ja mislim da bismo mu mi to i savjetovali, što ne znači da... Lozanski je naš najčitaniji autor. Znači, čak i ta vest da je on odlučio da bude na listi SNS-a je bila najčitanija vest na sajtu politike tog dana, a taj dan je bilo... Znate, mi smo imali ovu temu o Slobodanu Miloševiću, 10 godina smrti, ponovno preispitivanje njegove istorijske uloge. To je izazvalo strahovito interesovanje čitalaca. Međutim, opet je ta jedna mala vest o tome da će Lozanski biti na listi bila najčitanija u novinama. Prema tome, ja sam kao glavni urednik veoma žalosna što će po svoj prilici Lozanski da ode i nećemo ga koristiti kao političkog kolumnistu koji reaguje na dnevno političke događaje na naslovnoj strani, to je sasvim sigurno. Uvek će nam biti drago da nam on ponudi neko svoje mišljenje sa strane, ali znači u novinarstvu možete razne stvari da radite, ali ne smete da zavaravate čitaoce da je neko ko se bavi aktivno politikom može da bude neko ko nepristrasno razmišlja o politici. Naslovna strana Večernjih novosti, profesorima država vraća solidarni porez, predstavili tabakskog kašnja rešenja i načina obračuna spora i namet koji su morali da plate na honorare od međunarodnih projekata. Reč je u stvari o predavačima na univerzitetu koji dobijaju sporove protiv poreske uprave i to je tema kojom ćemo se i mi baviti. Poplave im drugi put sve odnele, crkva Svetog Arhangela kod Valjeva u mulju i fekalijama, u Lučanima potopljene iste kuće kao i pre dve godine, Zapadna Morava zarobila 300 kuća, to je naslovna strana Blica. Danas na naslovnoj strani otvaranje poglavlja 23 i 24, najverovatnije 21. juna. Okončane glavne aktivnosti u vezi sa otvaranjem poglavlja koje se odnose na pravosuđe i ljudska prava u pregovorima o pridruživanju Srbije Evropskoj uniji, to kažu nezvanične diplomate. Alo na naslovnoj strani, Srbija pod vodom do 2023. Narednih 7 godina možemo da očekujemo razorne poplave, klizišta, odrone, zemljotrese koji će zahvatiti oblasti oko Kraljeva, Novog Pazara i Dimitrovgrada. Naslovna strana Informera, strašna bahatost demokrata, Kesić iz budžeta 50.000 za tribinu, vlast u Beloj crkvi, Newsnetu i Zoranu Kesiću platila čak 50.000 dinara da održe tribinu na kojoj su pljuvali
državu. Od svega što smo pročitali kao centralne teme na naslovnim stranama, ja bih izdvojila jednu koja nije centralna, a tiče se Amerike i američkih izbora. Naslovna strana Danasa kaže Donald Trump bi mogao da bude pragmatičan predsednik. Imamo i vest koja nam je upravo stigla, pretendent za republikanskog kandidata na predsedničkim izborima u Americi. Trump odneo još dve pobede na unutarstranačkim izborima u Michiganu i Mississippiju. Kada je reč o rivalskoj demokratskoj stranci, Bernie Sanders pobedio je u Michiganu, ali je Hillary Clinton povećala svoje vodstvo ubedljivom pobedom u Mississippiju. Vidite, zapravo je to najinteresantnija vest dana. Ovi američki izbori predsjednički su najzanimljiviji koje sam ja videla u svojoj karijeri. Zašto? A pobjeda, pa zato što se dešava se sve ono što je većina ljudi koji se razumeju u to rekla da nije moguće. Dešava se. Ja bih stvarno, znate šta je najzanimljivije zapravo? Ove paralele između naše izborne kampanje i američke izborne kampanje. Meni se čini da su Amerikanci sada u 90-im godinama, u našim 90-im godinama, u smislu da su ljudi frustrirani, uplašeni, čini im se da im se raspada sve, čini im se da loše žive, čini im se da se Amerika promenila, 70% građana nije zadovoljno, ne veruje ni Trumpu, ni Hillary Clinton. A taj Sanders, koga smo sad pomenuli, je pobedio u Michiganu, iako je veoma zaostajao u prognozama. I to je ta lepota ovih izbora, što je sve suprotno većini prognoza. I potpuno je neizvesno. Dakle, što je sve potpuno neizvesno. Svaki izbori su da neizvesno. Pa pogledajte, Republikanska stranka je sada povela rat protiv svog vodećeg kandidata i neuspešna je. Znači, baza Republikanske stranke je rekla, ma nemojte da nam dirate u Trumpa. To je sve zanimljivo, ali posebno je zanimljivo ovo sa Sandersom, zato što je on sve pokazivalo da on ne može da pobedi u Michigan. Michigan je jedna od onih država koje su izgubile mnogo radnih mesta. Ja znam da kad kažete da u Americi je nezaposlenost 4%, onda bismo mi mogli da kažemo, čekajte, izašli su iz recesije, proizvodnja im raste, automobili se nisu toliko prodavali zadnjih 20 godina, 4% im nezaposlenost, oni ogorčeni, frustrirani, besni, hoće da pometu sve ove kandidate establishmenta i glasaju za ljude koje vide kao outsidere. I sve je drugačije. Pogledajte taj seksizam koji je meni jako zanimljiv. Znači, Srbija je verovatno jedina država na svetu koja je smenila ministra odbrane zbog seksističke opaske. A čini mi se da se politička sreća Donalda Trumpa uvećala otkako je on napao novinarku Megyn Kelly, i to je bila jedna vrlo seksistička izjava. To je bila izjava otprilike hormoni su je naterali da se tako ponaša. U Americi koja je strašno politički korektna i u kojoj ne smete da koleginici bilo kakvu šalu uputite na poslu da vas ona ne bi optužila za seksualni harasment, uznemiravanje i tako. Da. Tako da je ovo su spektakularni izbori i svi ti kontrasti između nas i njih su zanimljivi. Meni se čini da su dobre ta poređenja, da je Trump Šešelj s početka 90-ih godina. I mislim da sada, evo sad smo pričali dosta o Bori Pekiću, tada su se ljudi čudili kako je moguće da Šešelj pobedi Boru Pekića, e sada mislim da u Americi Šešelj pobeđuje Boru Pekića trenutno. Da. Mnogo vam hvala na gostovanju i hvala na svim ovim komentarima. Mi ćemo sada da uključimo našu reporterku. Pre dve godine poplave su najviše zahvatile područje oko opštine Obrenovac, kao i sam Obrenovac. Kažu da su Obrenovčani izuzetno zabrinuti od kad je krenuo ovaj kišni period i od kada je porastao vodostaj reka. Kakva je trenutna situacija i ima li potrebe za prigom ili za nekom preventivom? To će nam reći Deja Đurđević, koja se nalazi gde? Dobro jutro, Deja.